Univer Export otvorio je svoj prvi maloprodajni objekat u Veterniku u ulici Vojvode Bojovića broj 75. Blizu 6000 artikala na 500 metara kvadratnih prodajnog prostora obezbedit će stanovnicima Veternika dobar ugođaj kupovine uz snižene cene artikala tokom prve dve nedelje otvaranja, kažu u ovoj kompaniji. Jeste, praktično ja u Novoj. Živite u blizini? Da. Sam došao u 7 sati. Pa čekam. Šta vas najviše raduje povodom otvaranja objekta? Da uđem unutra. Dobro, a šta ćete da pazarite? Pošto nam treba. Svakodnevne sitnice? Da. Voće, povrće. Ovo je 173. objekat Univer Eksporta tokom 30 godina poslovanja. Danas smo u Veterniku, koliko znamo to je vaš prvi objekat u ovom naseljenom mestu. Evo, šta nam možete reći tim povodom, kakvi su vaši utisci i naravno što o objektu? Danas kompanija Univer Export otvara svoj 173. objekat, stvarno su velike brojke u pitanju. Mi slavimo 30 godina poslovanja ove godine i želili smo da Novosađanima i stanovnicima šire okoline ponudimo komšijsku radnju, ono koju do sada nisu imali u svom okruženju. Univer Export je kompanija porodična sa tradicijom koja posluje od 1990. godine i zaista smatramo da kao najveći domaći trgovinski lanac treba da se širimo u svim onim opštinama i delovima grada u kojima do sada nismo egzistirali i to je bio neki put za ovaj veliki 30. jubilej. Što se tiče same ove prodavnice, ona je zamišljena kao radnja koja može da zadovolji svakodnevne potrebe, ali više se malo fokusirajući na velike kupovine, na vikend kupovine, jer sama površina prodajnog prostora je oko 500 kvadrata, što je zaista dovoljno da pronađete sve što vam je potrebno na jednom mestu. U samoj blizini neposrednoj nema sličnih radnji, tako da imamo velika očekivanja. Jako smo dobro prihvaćeni u ovom delu Veternika, uopšte u Novom Sadu. Mi ovo posmatramo sve kao mesto našeg rođenja gde smo napravili svoje prve korake. Zaposlili smo 13 novih kolega i samim tim povećali našu porodicu Univer Export koja danas broji preko 3000 ljudi. Raznovrstan je asortiman, to smo se uverili čim smo ušli u radnju, a da li će danas biti specijalnih popusta? Tako je, moramo nešto ponuditi potrošačima, dolazimo kao dobre komšije uvek imaju nešto da ponude svom komšiluku, tako da smo i mi pripremili neke specijalne cene, ali ne artikala kojim nisu potrebni, nego upravo obrnuto, one koji im trebaju u svakodnevnoj korpi. Osnovne životne namirnice su snižene ne samo na dan otvaranja, nego i danima koji slede. Obezbeđeni su neki pokloni za naše najbrže i najvernije potrošače. Vidimo da se već stvorio red ispred prodavnice, što obećava. Tako je, to je neka tradicija koja nas prati. Kad god otvaramo novu radnju, imamo već ove ljude koji čekaju ispred i onda se trudimo da sve ove stvari obavimo što pre kako bi ljudi mogli da što brže obave tu svoju prvu kupovinu. Cilj im je, kako je kazala, da budu na usluzi građanima koji žive u komšiluku, ali i svima koji imaju poverenje u njihove proizvode.